kako se zove? Ne znam, to je da te lažem. A, ne znam ja to. Imamo još neko pitanje, nije okej. Okay. Nisam, sa politikom sam... Jasno, nije problem. Samo mi kažete, kako se živi u Beloj Palanci? Pa, prosečno. Bolje nego što je bilo, ali može mnogo bolje. Ipak je jako, jako, jako bedno. On kaže kad god dođe u Beloj Palanku da je sve bolje i bolje, da je, ima neki progres. Kako vi to gledate na to? Koji živi u Beloj Palanku? Konkretno ja bih rekao da to nije istina. Kako se živi u Beloj Palanku? Nikako. Nikako. Nikako.